on je. Jeste. Halo? Da? Možemo da se vidimo za 10 minuta u parku, imam nešto važno da ti kažem. Može. Važi. Ćao, vidimo se. Rekao, zovem da se vidimo za 10 minuta. Ćao. I šta si htjela mi kažeš? Pa vidiš, sviđa mi se tvoja drugarica. Da možeš da uradiš nešto po tom pitanju. Ne, hvala ti, prava si drugarica.